baka, troje unučadi, koje su roditelji napustili, čujem ih još od rođenja. I ova pomoć što dobijem za Uskrs mnogo je dragocena, pomaže mi za i da im spremim Uskrs i da i sad ovo prelazno vreme treba patikice, treba šortevi, majice i sve, ali ipak je to sve nedovoljno. To su tri velika deteta i treba za hranu, treba za sve. To je ipak stvarno nedovoljno da bi se ta deca izdržala. Sad treba da spremam i maturanta, a sam i završava osmi razred. Treba i maturanta da spremim za maturu. Tu sami znate koliki su tu troškovi, da je sve skupo, i košuljice, i pantalonice, i sve to. Ipak, iako je muško dete, opet treba tu da se kupi. Ne mogu da ga pošaljem, da bude, osim dece. Nemam pomoći ni od koga, njegov roditelji, niti otac, niti mati, pitaju, niti interesuje. Da pitaju da šta mi treba, koliko mi treba, da li treba nešto deci, da li ne treba, ne to. Niti majku interesuje, niti oca, uopšte. Ako se nekad, tako ponekad, sete u 2-3 meseca, da obrnu telefon, sete se ako ne sete se. Obično ja to budem, pa ja okrenem telefon. Ja sam razvedena i živimo samo ja i unuci. I nije to, samo živimo socijalne pomoći, dečeg dodatka, a to je minimum minimuma. Ne mogu stvarno da sastavim kraj s krajem. Da nije pomoć sa strane od drugih humanih ljudi, ja ne znam kako bi.